Poštovani predsjedniče Republike, gospodo ministri, vaše ekscelencije, narode Kozare, pobednici, sinovi pobednika, pretekli od genocida, pobednici mog naroda, pobednici svakog ljudskog naroda, 73 godine je prošlo, a ispod ovih jelika i bukvi još uvek odzvanjaju krici, jauci, sećanja nedoklanog naroda. 68.000 mučenika, 10.000 dece. Poklanih, pobijenih, a da niko, baš niko, nije uz njihov užas, njihove smrti, dodao reč genocid. Poklanih, ubijenih, a da niko, baš niko, 73 godine nije uz užas njihove smrti i strahotu njihovog života dodao reč genocid i imena onih koji su genocid sproveli. Srpski narod nikad nije pogrešio. Srpski narod nikada nije zauzeo pogrešnu stranu. Srpski narod nikada nije pitao za cenu kada je birao između slobode i neslobode. Srpski narod nikada nije bio na pogrešnoj strani čovečanstva. Srpski narod nikada nije zaslužio da se u istoj rečenici sa njegovim imenom pomene reč genocid. Nikada. I nema sela, i nema zaseoka, i nema mesta gde se zlo pojavilo, gde se fašizam pre 73 godina pojavio, a da je bilo Srbina, a da se fašizmu nije suprotstavio. Mnogo veći narodi od našeg ne mogu da se pohvale takvom borbom, ne mogu da se pohvale takvom žrtvom, ne mogu da se pohvale takvim opredeljenjem. Srbi su svoju stranu izabrali jednom i zauvek i ne misle da je menjaju. Bićemo protiv zla kako god se ono zvalo, gde god se ono pojavilo, gde god ga bude bilo. Teške su rane naroda mog. Duboke su rane naroda mog. Mesto da ih zaleče, da nam pomognu, da zaplaču sa nama, mesto da nam pomognu da nađu mir kosti pravednika i kosti mučenika, rane nam vređaju, daju nam imena koje ne zaslužujemo, stavljaju nas na onu stranu gde nikada nismo bili. Duboke su rane naroda mog. Srpski narod razume tuđu muku, srpski narod razume tuđu bol, hoće da je podeli, hoće da je ublaži. A zar traži previše, a zar traži previše da se zlo vršeno nad njim nazove baš punim i pravim imenom i da se jasenovački užas nazove genocidom i da se jasenovački genocid zapiše i zabeleži? Ne može se, ne mogu se razumeti ratovi 90-ih bez punog sećanja i punog znanja o jasenovačkom genocidu. Ne može se razumeti ono što se desilo na ovim prostorima bez sećanja šta se desilo pre 73 godine na Kozari. Ne može se razumeti, ne može se shvatiti šta se dešavalo u ratovima 90-ih godina ako se ne zna kolika je dubina jasenovačkog užasa, ako niko nikada neće da kaže da je Jasenovac genocid, da su ove planine nahranile jasenovačko zlo i jadovne jame. Ne može se razumeti ratovi 90-ih, ne mogu se razumeti ni odluke srpskog naroda ako ne razumemo dubinu jasenovačkog užasa. Zato nemojte reč genocid uz narod Jadovna i Jasenovca. Zato ne upisujte tu sramnu optužbu, tu sramnu presudu koja treba buduće generacije da promeni. Može li se staviti reč genocid uz ime naroda koji danas stoji na Kozari, koji se seća svojih poklanih i pobijenih?
Može li se? Može li se upisati reč genocid uz narod koji je ovde na ovoj planini, na oltar slobode, ne slobode srpske, već slobode sve ljudske, dao 10.000 dečijih glavica? Može li se? Ne ide reč genocid uz narod stradalnika. I kao što su ratovi 90-ih najavljeni smanjivanjem broja žrtava, prekrajanjem istorije, tako i danas, kada se nekakvim rezolucijama o genocidu najavljuje udar na Republiku Srpsku i na srpsku istoriju. Kao što su ratovi najavljeni smanjivanjem brojeva, ukidanjem imena dželata, brisanjem istine, tako se i danas pravljenjem nove, lažne, nikako utemeljene istine pokušava promeniti stanje na Balkanu. Republika Srpska nije nastala na genocidu, ona je nastala kao otpor genocidu, kao otpor ponavljanju jasenovačkom genocidu. Republika Srpska nije nastala na zločinu, ona je nastala na otporu ponavljanju nekažnjenog zločina, neimenovanog zločina Jasenovca. A Republika Srpska, kao izraz težnje naroda, kao izraz potrebe naroda da se užasi Jasenovca i Jadovna više nikad ne ponove, nije pretnja nikome i ne može biti pretnja nikome. Republika Srbija, kao garant Dejtonskog sporazuma, kao čuvar Dejtonskog sporazuma, hoće mir. Republika Srbija očekuje da se Dejtonski sporazum doslovno sprovodi i vrši i neće dozvoliti bilo kakvo umanjivanje značaja i ovlašćenja Republike Srpske. Republika Srbija kao čuvar i garant Dejtonskog sporazuma ne dozvoljava promenu sporazuma koji je doneo mir i neće dozvoliti da se Republika Srpska umanji ili promeni. Mir. Mir je reč koju smo tražili svih ovih godina. Mir je reč za koju smo se borili. Mir je reč kojom Srbija definiše sebe, kojem definiše svoju politiku. Nema nikog bliži Republici Srpskoj od Republike Srbije. I u danima koji su pred nama, u danima sudbonosnim i teškim, Republika Srbija i Republika Srpska će zajedno stojati. A vi Kozarčani, a vi ponosu našeg naroda, a vi hrabri, a vi junačni, obiđite kosti svojih dedova, pustite neku suzu i kažite im gde god da su sada, recite ovim našim junacima, recite doktoru Mladenu, recite Šoši, čuvaj ih kao što ste ih Uzbegovima čuvali, utešite ih. Utešite ih jedinom reči u kojoj živi mogu da teše mrtve. Naša Kozara je slobodna.